Evo s nama je nakon utakmice sa Leicesterom Dušan Tadić, igrač Southamptona. Dušane, bod, jeste li zadovoljni sa bodom iz ove utakmice? Pa iskreno nismo zadovoljni, očekivali smo 3 boda, pošto Southampton uvek ide na 3 boda, da nije bitno, Leicester je šampion, mislim, mi treba da im damo respekt, ali mislim da smo zaslužili više od njihovu utakmicu. Niste loše odigrali utakmicu, da pače još jedan vrlo dobar nastup, nešto prije kraja 15 minuta ste izašli s terena, jeste li zadovoljni svojim nastupom? Pa dobro, uvek može bolje, tako da uvek, čak i kad se nešto više uradi, uvek težimo ka nečem boljem, tako da to ja nikad nisam perfekcionista sam i uvek volim da do detalja analiziram svoju igru i uvek može bolje. Southampton ove sezone igra i Europa ligu, bigli ste ovoga tjedna u Izraelu, je li naporno igrati u tom ritmu i što očekujete na kraju ove sezone? Pa naporno, ali mi smo svi profesionalci, jedino je problem bio što smo imali malo komplikacije, što smo putovali ceo dan, pošto je bivši predsjednik Izraela preminuo, pa su svi živi putovali, svi političari, i onda smo bukvalno proputovali ceo taj dan. Tako da malo je otežalo, ali nije ništa strašno, mi smo profesionalci, dobro smo se pripremili za utakmicu i mislim da se to nije odrazilo na današnju igru. Southampton i ove sezone traži visok plasman, za sada ne izgledate loše. Kako je vaše viđenje sezone do sada? Pa jeste, uvijek hoćemo što više plasman. Imamo sad i Ligu Evrope i plus sad 2 kupa u Engleskoj, tako da ima dosta utakmice da se igra. Moramo da se pripremimo što je bolje moguće za svako takmičenje. Vidjet ćemo dok li ćemo dogurati svako takmičenje. Sigurno da je prioritet Premier Liga, ali isto tako i ostala takmičenja. Tako da vidjet ćemo šta će se desi. Idemo, težimo svaku utakmicu da damo svoje sebi i da pobedimo. Pauza je pred vama, ali ne i za vas, jer reprezentacija Srbije igra 2 utakmice, 2 važne utakmice. Kako je vaše viđanje tih utakmica? Pa tako je, imamo jako bitne 2 utakmice. Eto, nadamo se da ćemo da odradimo to kako treba, da ćemo da uzmemo bodove. Prvo Moldavija u četvrtak, jako bitna utakmica za nas, i onda posle toga ćemo razmišljamo o Austriji. Tako da pripremamo se dobro, sve ide u najboljem redu i to je to. Je li vrijeme za Srbiju da igra na jednom velikom prvenstvu, najzad da prođu ove kvalifikacije dobro za Srbiju? Jeste, vreme. Hvala puno. Nema na čemu. Može samo za kraj.